Autorska pesma Moma Tamare Ristić, čiji je solo projekat nazvan Kez, ušla je u izbor za najboljeg izvođača, sasvim slučajno objasnila je ova talentovana Kikinđanka, dodavši da se takmičenje sastoji iz dve etape. U prvoj etapi publika može da glasa preko Facebooka ili direktno na sajtu World Music Networka, a svaki like ili komentar računa se kao podrška publike. Izvođači sa najvećom podrškom publike će ući u uži izbor, nije definisano tačno koliko izvođača, ali na osnovu tog užeg izbora će stručni žiri sastavljen od predstavnika World Music magazina, to je Songlines magazina, World Music Networka i BBC radija, odabrati samo jednog izvođača kog će uključiti u njihove buduće projekte i dobit će priliku da snimi album za njih, a i promovisat će ga putem Songlines magazina, što je zaista jedna velika nagrada. Inače, sve pesme koje se nađu u užem izboru će biti objavljene na jednoj zajedničkoj kompilaciji i emitovane na BBC radiju, tako da ja mislim da to je jedinstvena prilika da se muzika promoviše šire. Ona je priznala i da prati to glasanje, kao da je veoma zadovoljna odzivom i podrškom publike. Kada je ocjena publike u pitanju, Tamara je na prvom mestu, a kada je reč o podršci publike, trenutno se nalazi na drugom mestu, mada je razlika veoma mala. Nadam se da će tako i ostati, mada verujem da što se bliži kraj konkursa, da će sve više ljudi da podržava svoje fanove, da kažem. I mislim da mi je prednost što sam jedini predstavnik Srbije, a njima je jako zanimljiva naša tradicionalna muzika i nešto što uopšte liči na nju, što je inspirisano time. Mislim eto da mi je to plus i što do sada se isto niko iz Srbije nije prijavljivao na taj njihov konkurs. Tamara Ristić kao vrlo mala otkrila je svoj muzički talent. Prvi ozbiljni nastup imala je sa 9 godina kao solistkinja hora osnovne škole Vuk Karadžić. Završila je i nižu muzičku školu, a paralelno sa studijama istorije umjetnosti na Filozofskom fakultetu u Beogradu, ona je završavala i srednju muzičku školu odsek solo pevanje. Našu izvornu muziku veoma ceni, aktivno ju se posvetila pevajući u Narodnom orkestru Đoka Pavlović iz Beograda. Nikada nije sebe ograničavala kada su muzički žanrovi u pitanju i u tome vidi svoj najveći uspeh. Rad na solo projektu Keze započela je prošle godine. Ovo takmičenje, namenjeno je autorima koji još uvek nemaju izvođača, organizuje ga World Music Network, BBC radio i Songline magazine. Svi koji žele da podrže ovu mladu, talentovanu sugrađanku, mogu to učiniti glasajući do 28. februara.